Bježi, bježi Marine, Marine, bježi Marine. Neka on je odlučio, tako momci, neka odluči bikovi ko je bolji, ko je jači. Mi ćemo opet posle sjesti, pojesti, popiti, nazdraviti i dalje nastaviti isto. Crni će dovoljno. Nemo ovo da nešto drugo. Ovo je kakva je situacija. Nikako. Ovo je polja. Ovo je tamo prije. Pametno. A to je od njega sve sve. Imamo ovaj iho i uliče. Ali Ronaldo, vas, ima ovo. Treba bi joj bio ovdje. Bode i on, ali bode tamo u radu. On nekoga prodava, pa vraća. To je bilo na internetu. Dobra borba.